Poštovani gledalci, danas je petak 26. januara. Vi pratite informativni program televizije Braničevo. Na početku pogledajmo o teme dana. Najavljena 31. manifestacija Lov na bakarnu lisicu u Kamenovu. Čorba od kanarinca je predstava izvedena u Petrovačkom pozorištu. Ugostili smo organizatore 31. lovne manifestacije Lov na bakarnu lisicu u Kamenovo. Pogledajmo šta nas sve očekuje 3. februara u okviru manifestacije. Poštovani gledalci, kao što ste navikli, znači januar, februar i početak marta su rezervisani apsolutno svake godine za lovno-turističke manifestacije. Sa nama su danas i naši drugari lovci iz Kamenova koji organizuju lov na bakarnu lisicu. Hvala vam na vremenu koje ste odvojili da govorite za našu televiziju i dobro mi došli. Šta je to što nas očekuje, kada, koji su uslovi? Hvala vama na pozivu i rado smo se odazvali vašem pozivu da najavimo 31. manifestaciju Bakarna lisica koja će se održati u Kamenovu 3. februara sa početkom od 8 časova gde će biti okupljanje svih lovaca u Domu kulture gde ćemo se skupiti i organizovati. Ivane, mi smo imali tu čast, možda i privilegiju da prethodnih godina ispratimo sve vaše manifestacije. Kakva je situacija ove godine? Da li se nešto promenilo? Ima li nekih novina? Pa ove godine očekujemo da još bolje odradimo manifestaciju nego prošle godine. Prošle godine je bilo dosta dobro, dosta se javljaju od prošle godine učesnici koji su bili su zadovoljni, vremenski uslovi, da kažem, da prošle godine su bili teški za lov, gde su ljudi opasno bili ubijeni kišom i tim lošim vremenom, ali su izdržali i bili su srećni što su bili deo naše manifestacije, s tim se ponovo javljaju da dođu da učestvuju na toj bakarnoj lisici Kamenovo. I dakle, kakav je protokol tog 3. februara? A protokol 3. februara je lov na lisicu, na tu bakarnu lisicu, šakala, divlju svinju i vuka. Vuka smo ubacili zato što se pojavili neki tragovi u okolnim sekcijama, pa može svašta da se desi da i kod nas zaluta neka jedinka te divljači. Osim protokola lova, znači imamo i protokol pucanja na glinenih golubova koji će biti održan na strelištu u Kalištu pod pokroviteljstvom, pod organizacijom Grofa, a pod nazivom pucanje glinenih golubova Lale Perovića. Kakvi su uslovi za one koji budu želeli da dođu 3. februara, izađu na teren i da love prvenstveno predatore, pa možda i divlje svinje? Da, lov se odvija po grupama, u zavisnosti od broja učesnika u lovu. Lovi se prevashodno, naravno, bakarna lisica ili lisica, lovi se šakal, divlja svinja i vuk, kao što Ivan i rekao. Početak skupa je u 8 sati, u 9 časova je podela po grupama i ručak je u 2 sata, u 14 času. Kakvi su uslovi za lovce kada je bezbednost u pitanju? Kada je bezbednost u pitanju, lovi se puškama sa neolučenim cevima, ne koristi se PP municija ili 3 u red, 9-ak, kako ga već zovu, lovi se sačnom i lovi se pojedinačnim zrnima. Obavezni su obeležavajući prsluci, kape ili bilo šta fluorescentno na sebi, zbog bezbednosti u lovu. Naravno, grupovođe se moraju slušati, slušati njihove instrukcije i ponašati se po njihovim uputstvima, da bi bezbednost u lovu bila što bolje. Znamo da je prethodni period možda i bio pogodan kada je u pitanju lov na divlju svinju, a kakva je situacija sa predatorima sada na terenu? Ili ih ima ili su... Predatori su trenutno u ekspanziji, tako da ih ima možda i više nego što bi trebalo. Tako da će prevashodno da lovimo bakarnu lisicu, a takođe i šakala. Čuli smo da se pojavi i vuk. Za vuka nije karakteristično da je na tom terenu, ali pošto je viđen u susednim sekcijama, viđen je u našem terenu, lovi se i vuk. A na kojim će terenima u te subote da se lovi?
Pa lov će da se održi zavisno od vremena, pošto mi imamo nekoliko terena, zavisno od vremenskih uslova, tako će biti i određeno teren za lov tog dana. I za kraj, gde mogu svi zainteresovani lovci da se jave? Znamo da kod vas u goste dolaze ljudi iz cele Srbije. Tako je. U Kamenovu posećuje, znači, i ne samo iz Srbije, i iz Republike Srpske dolaze, imamo povratime koji dolaze iz Omarske, onda iz Valjeva, iz Donjeg Milanovca, Kovilja, Blace, Župski Aleksandrovac. Znači, to su sve naši pobratimi koji dolaze, neki dolaze čak i u petak uveče, gde se kod nas održava fešta u lovačkom domu, u tom skraćenom delu, i pripreme za sutrašnji dan da to bude u fulu i kako treba. Brojevi telefona? Brojevi telefona su na, znači ima na tri broja telefona mogu da se jave. Znači, to će naši gledalci videti ispisan broj telefona na malim ekranima tokom našeg razgovora. Tako je, znači imamo u elektronskom formatu na Facebooku, na Instagramu, isto može da se nađe, da se vidi i da se informiše i preko telefona, da pozove se o sistemu lova kako šta i da dobiju svaku informaciju koja bude trebala. Hvala vama na vremenu, mi se vidimo od 3. februara, ali ja se nadam da svi oni koji zaista vole lov, koji vole lovni turizam, odlično znaju kako sve to izgleda u Kamenovu, jedna od većih lovačkih manifestacija, i već vi dobro znate, lovci moji dragi, kakvi su uslovi i kome se trebate javiti. Dobar pogled i vidimo se 3. februara u Kamenovu. Kada kažemo čorba od kanarinca, pomislit ćete da je neki specijalitet, ali nije. Čorba od kanarinca je pozorišna predstava Miloša Radovića, čiju režiju potpisuje Staša Koprivica, a više od 10 godina izvode Mina Lazarević i Ljubomir Bandović, a gostovali su i u Petrovačkom pozorištu. Baš smo sad komentarisali u garderobi. Sala je predivna, akustična, intimna je dovoljno za ovu našu ljubavnu priču. Publika, večera smo videli još, to jest čuli smo još dva, tri momenta koja su publici zahvalna. Znači, na onim mestima gde se uglavnom ljudi reaguju, i večera su reagovali, ali su na još par mesta koja su za nas bila novina, i to nas je baš oduševilo. 4-5 aplauza na otvorenoj, sačekali smo sve lepo. Mislim, baš hvala što smo došli. Mislim, hvala na pozivu. Čorba od kanarinaca, kada sam čula za naslov predstave, čorba od kanarinaca, u stvari kanarinca, došla sam do zaključka da zbog ove poslednje rečenice je predstava dobila ime. Da, čorba od kanarinaca ne postoji i nejestiva je. On je sve učinio da njoj brak bude nejestiv, ali onda je na kraju sa zadovoljstvom pokusao tu svoju čorbu od kanarinaca koju je sam zakuo. Ljubav nema dostojnog neprijatelja. Znate, kad ljubav, to jest istina, kad čuvaju leđa, onda je i Bog na vašoj strani. Ona je, kao i sve žene, pametnija od njega, koliko god je mlađa, zna da se on samo plaši, i onda ga je povela na put kroz taj njegov strah, kao kroz neku džunglu ili neki njegov san loš, da bi on na kraju poželeo da sanja najlepši san mogući. Ali ona shvatila da taj san i nije baš tako dobar za njih. Kako mislite? Na kraju ona odustala od braka. Nije. Kako nije? Na kraju me je navela da je zaprosim još jednom ljudski, i da je obećam, i da se ja ne plašim braka, i da je ja govorim ajmo, ajmo, a ne ona meni da govori ajmo, ajmo. Oni su se venčali posle, mislim, kad smo izašli. Posle 5 minuta. Da, posle 5 minuta, oni su se venčali. Da, nije odustala, ali opet je, sad malo i ja, opet je ostalo nešto i na njemu. Šta će nam brak ako imamo ljubav, ako se volimo, jel? Ali ona je mlađa, bliže životu, bliže običajima, i red je ako hoćemo porodicu da imamo brak, ako hoćemo decu i ostalo. Ja? Da, koja bi bila poruka? Možda si zaljubljen u sebe koliko hoćeš. Džabe ti. Kad naiđeš na onog pravog i na onu pravu, postaneš sporedna uloga u svom životu. I glavna si samo kad si nekome glavna uloga. Kad si sebi glavna uloga, to nije dobro. Nije produktivno i nije ljubavno.
To bi moja poruka bila sad posle 11 godina igranja ove predstave. Publika je reagovala baš tačno, što mi volimo da kažemo, tačno u smislu prepoznavanja, u smislu pronalaženja u ovoj priči. Ovo jeste uzbudljivo upravo zbog toga što je jako životno i što se ljudi, svako se ovde večeras pronašao u nekom delu ove priče. Nama je uzbudljivo zato što svaki put je drugačija publika, svaki put smo mi drugačiji, predstava je živa i neponovljiva i zbog toga je dragocena. Vama kao ženi nije sigurno bilo teško ući u ovu ulogu? Pa, da, igram ženu. Pa, da, s obzirom da sam ja majka, s obzirom da sam većinu ovih stvari sama proživela, nama je potrebno da prođemo dosta toga u životu da bismo mogli, to Čika Stanislavski zove emotivno pamćenje, da bismo mogli neke stvari da iskoristimo, da upotrebimo u doživljavanju nečega na sceni. Tako da što više iskustva privatnog, to bolje. Dakle, nije ovo život, ovo je posao i da bismo ga onako doživljavali i radili vrhunski, moramo da živimo život. Dakle, sad se završilo, sad kreće život. Neko to obrne, pa onda to i nije baš tako dobro. Ali svakako, ovo je divan tekst i divan poligon za nas kao glumce, da se igramo i da dajemo jedno drugo. Predstava je vrlo precizno postavljena, zapravo, i nema tu mnogo odstupanja, je li tako? Mi smo tu nešto, ima tu... Kilograma za kulen od 800 dinara. Ima, da. Znala sam da ćete to da primetite. I ima tu nekih minimalnih odstupanja, trajemo duže nego na premijeri, ali u principu kada mizanscen i kada sve proizađe iz grudi, iz glave, iz radnje, iz emocije, onda tu nema nekih izmena, jer ako je nešto netačno i ako tebi sad reditelj kaže sad mi dođe ovde, sad mi dođe, a to ne izađe iz radnje, iz potrebe, onda te to žulja, pa imaš potrebu to vremenom da menjaš, pa se takve stvari menjaju. Ovo je u startu rađeno prema osjećaju, prema onome šta mi radimo zapravo ovde i zašto smo ovde, tako da onda tu nema nekih velikih odstupanja, zapravo je ostalo tako kako jeste, a sad malo improvizacije, to zavisi i od našeg nekog, jeste, od inspiracije, od publike i od takvog trenutka. Slede vesti sporta. U nedelji prelaznog roka i početka priprema fudbalera, mi ćemo da se zadržimo na pripremi ekipa sa naših područja. Petrovačka Slaga kreće na pripreme sutra, subota na Svetog Savu. Da li je tu ima neki simbolični značaj, vidjet ćemo kad je u pitanju plasman Slage. Inače, trener je ostao Nenad Trajlović, a Dalibor Spasić, pomoćni trener, otišao u Topolu Karađorđe zato što smatra da Karađorđe ima šanse da se domogne prvog mesta, iako zaostaje 6 bodova iza napretka. Napredak 32, Karađorđe 26, ali kaže, mi dočekujemo i napredak i RSK i Moravu, prve tri prvoplasirane ekipe u Topoli. Kad je u pitanju Slaga, izgubile najbolje igrače. Za sada. Otišli su Jovanović, koliko smo upoznati, u OFK Mihajlovac. Zatim Šapi se vratio u Radnički Svilajnac. Režić, ne znamo šta je sa njim. Amil Jovanović, RSK iz Rabrova. Početak je 9. marta, prvo kolo, Slaga, Real ispod Dunavaca. Jesenas je bilo 3-1 u Podunavcima, izuzetno važna utakmica za Slogu. U drugom kolu Sloga gostu u Loznici, u Petrovcu je bilo 1-1, u trećem dočekuje Tutin, trebala bi da pobedi, izgubili su tamo sa 1-0, u četvrtom najteže gostovanje ovog proleća u Čačku protiv Borca. Kad je u pitanju tabela, 4 ekipe bore se sigurno najpre za opstanak. Tako 15 bodova, 13.
14, Vrelo Smrt 13, koliko ima i OFK Mihajlovac i Sloga 9 bodova. Ali sigurno da Sloga imala i težak raspored i primjer, imala je dva teške gostovanja uzastopno, a sada u 22. kolu 13. aprila Sloga igra sa Takvom, a već sljedeće kolo 20. aprila sa Ljubićem. Znači ima šansu da se nešto popravi. Kad su pitni u klubovi Podunavske šumadijske zone, Predrag Bogićević sa Omladincem kreće u subotu 3. februara Napredak Simićevo kao gost. U nedelju 11. februara Sloga Lugavčina u Požarevcu. U subotu 17. Grabovac dolazi u Šetonje. 24. RSK Požarevac na terenu sa Bešačkom Travom, 2. ili 3. marta protiv Pomoravlja i subota 10. marta Generalka protiv VGSK kao gost. Kad je u pitanju raspored, prvo kolo 16. marta, teško gostovanje protiv Šumade, jer 6 ekipa bore se za play-off, a 6 uz play-out. 7. na tabeli Jesenas i upravo Šumadi za Ranđelosa. U 16. kolu, sljedećem kolu, Omladinac dočekuje Šumadinac, a u 17. derbi tog dela ide u Veliku Planu protiv Morave. Kad je u pitanju VGCK Alasi sa Dunava, da vidimo šta kaže trener Srđan Dimitrijević. Oni su ozbiljno se pojačali, a nisu ni jednog igrača izgubili. Doveli su Mađara, golmana iz Sirakova, zatim Mitrovića iz Đerdapa, Mišić se vratio iz Obilića, a Dejan Marković došao iz Lipa. Kreću sa pripremama 30. januara utorak, 4.2. protiv Đerdapa, 11.2. Pomoravlje, onda dolazi 14.2. Mladi Radnik, 24. februar Rudar Kostolac, ima jedna utakmica sa Zviždom i onda 10. marta protiv Mladinca i Šetonje kao Generalka. Kad pogledamo tabelu, i VGSK je jedna od ekipa koja se bori za play-off, jer prvi OFK Napredak 32 boda, RSK 30, Morava 27, Karđorđe 26, Omladinac 24 i VGSK 24. Biće ozbiljna borba ko će u prvi šest i koji će ići do igravanje od 4. maja, kreće nakon prvih 8 kola koje se završavaju 27. aprila. Kao što smo rekli, prvi šest ekipa, pošto lig ima 12, prvi šest ekipa bore se za play-off, a drugi šest play-out, i tu se vidit ćemo ko će tu da ispadne, ali mnogo će zavisiti od toga da li će i koliko da ispadnu iz Srpske lige Zapad. Jer ukoliko neko ispadne, automatski broj onih koji ispadaju iz Podunavsko-šumadijske zone se povećava. Kad je u pitanju Pomoravlje, Vlaški dom, Živko Mikić, trener, kaže da pripreme kreću već u nedelju 28. januara, igraju Napredak iz Simićeva. A onda Jasenice iz Smederevske Palanke, VGSK iz Velikog Gradišta, Sloga Lugavčina, Omladina Šetonje, a bit će jedna utakmica sa Obilićem i Živice. Kad je raspored u pitanju, sve utakmice počinju u 14.30, prvo kolo nastavka, Pomoravlje igra protiv Vojvoda Milenka u Kličevcu. U drugom, 17.3. dočekuje BSK Brežane 1931, a zatim u 18. kolu 24. marta ide u Suvim do protiv Poleta. Kad je u pitanju Sloga, rekli smo, kreće sa pripremama sutra na Svetog Savu, a više o pripremi igrača Sloge bit će u Sportskom ponedeljku, emisiji koju emitujemo u ponedeljak. Gledajmo kako nas vreme očekuje u vikendu koji je pred nama.
27. januara u subotu vetrovito uz postepeno razvedravanje, a oblačno sa kišom i snegom zadržat će se samo ujutro i prepodne na istoku i jugoistoku Srbije. Duveće umeren i jak severozapadni veter, povremeno sa udarima olujne jačine. U nedelju na severu sunčani intervali, u brdsko-planinskim predelima umereno do potpuno oblačno, a slabe kratkotrajne padavine biće lokalnog karaktera. Veter slab i umeren, na istoku i u planinskim predelima povremeno jak i severozapadni, uveče u slabljenju. Temperatura tokom oba dana vikenda kretaće se u intervalu od minus 2 do 9 stepeni Celzijusa. Toliko o vremenu, hvala vam na pažnji i želimo vam prijetan vikend. Pogledajmo još jednom teme dana. Najavljena 31. manifestacija Lov na bakarnu lisicu u Kamenovu. Čorba od kanarinca je predstava izvedena u Petrovačkom pozorištu. Poštovani gledoci, pratili ste informativni program televizije Braničevo. Hvala vam na pažnji i ostanite dobro do narednog gledanja.